энергия, još fokusa, još snage. Bivaj, probudi sve u sebi. Pozdrav za sve pratioce MMA Respekta, dobrodošli u moj novi podcast, podcast broj 5. A moji gosti danas, reprezentativci Srbije, jedan u judovu, jedan u ragbiju. Stevo, kako si? Ćao, dobro je. Aco. Ćao. Izvinjamo se malo, ono, nesporazum je bio na početku oko dogovaranja termina. Stevo je imao nesporazum, probudio se sam malo sa pre. Sam sa sobom, da, sam sa sobom. Kako ste, šta ima? Stevo, izvoli. Ti se tako učinio. Dame imaju prednost. Stevo i inače i ja smo drugari iz školske i srednje škole, dobro se poznajemo, pa smo onda malo, možemo da budemo i opušteni na tu temu. Da, baš sam ispratio, ono, gledam koliko imate, 32 godine obojica, isto, jeste isto godište? Ja sam 92, ali sam napunio 32. To je on mlađi, 32, 91. Da, isto zajedničko je ekonomiju ste obojica završili. Tako je, da. Znamo se iz srednje škole, išli smo i na ekskurziji da treniramo zajedno, tako da... Imali smo jednu ekskurziju gde sam mu život spašavao takođe u drugoj nekoj režiji na Jahorini. Nešto smo imali neko angažovanje gore, pa mu se slošilo, pa smo morali da ga izbavljamo. Tako da imamo neku istoriju zajedničku. Da. Da. Zanimljamo kod tebe, Aco, kad si ti krenuo, kad si ušao u sport, sa koliko godina? Sa 7 godina. Otvorio mi se klub u ulici, slučajno, to sam mnogo puta rekao da se otvorio klub kriketa, verovatno bi kriket cepao, tako da jednostavno moji se nisu razumeli u sport, ja sam samo nešto hteo da se tučem, pravo ti kažem, to mi je nešto bilo u glavi kao klinac, kao borilački sport. I otvori mi se klub u ulici od prvog dana od kada je klub, čak ono i dok se spremao klub, ono, čistili se te prostorije, tu smo ovaj, par drugara iz kraja i ja ovaj, kao učestvovali to, nešto raznosili đubre i to, i ovaj, od prvog dana od kada klub radio, ja krenuo da treniram i to je to, je već 25 godina. Kako se, koji je klub je to bio? To je bio judo klub Trudbenik, to mu je bio prvi dan funkcionisanja na toj lokaciji, pre toga je, to su ono radnički klubovi, to je inače u okviru neke firme gde mi je i otac radio, ovaj, radnički klubovi, pa su jedno vreme negde funkcionisali, pa nisu, pa je, pa na drugom mestu i tako dalje, i onda kad su prešli tu, ja sam se tu ubacio i tamo sam bio, boga mi dobri, 10 godina. Ovaj, pre nego što sam prešao u Rakovicu, koji sam onda bio 10-12 godina opet, a onda na kraju i u Radničku. Kod tebe, Stevo, kakva je situacija? Kad si ti ušao u sport, kad si krenuo? Pa krenuo sam kao klinac da treniram na različite sportove koji svi, ono, to fudbal, košarka, malo rukomet i onda drugar iz kraja je igrao ragbi, fazom pozvao me kao da idemo neki turnir, pošto ragbi je ono realno amaterski, tada bio baš ono, igrao se na livadi i bilo je kao da se skupimo i da idemo da igramo kao klinci, ono, te neke turnire. I onda sam tako krenuo, ono, svidalo mi se sve to, kao ceo koncept ragbija i ono kao igre i onda je to nekako ono, za sobom donelo i neka putovanja, u smislu zato što nemaš puno ekipa u Srbiji, to mi se svidalo kao druženje s drugarima, pola kraja krenulo i onda sam tako ostao u ragbiju i eto do dan danas, jedno 21 godine, dve. Da. Kako je neko vaše mišljenje, kad je ono pravi trenutak da ono, dete krene da se bavi nekim sportom? I koji bi to idealan sport bio? Pa ajde, judo. Pa dobro, znaš, ja kad gledam sa strane, mislim, ja sam stvarno mnogo puta čuo da baš judo preporučuje klincima, u smislu kao sport, kada su mali, i to baš u njegovim tim godinama, ono. Tako da, eto, verovatno, znaš, mislim, šta kad bih gledao kroz sebe, ragbi u Srbiji, verovatno je mnogo bolje da ode na judo. Igrom slučaja je, ovaj, ajde, ja sad imam i te neke školice gde se mi bavimo, ovaj, decom i sve to, igrom slučaja imam tu i sad iskustva i gledam i ono, ljudi, baš onako, čak i ta granica se sve više pomera ka dole. Jer ne provode deca danas toliko vremena napolju, mi kad smo bili klinci, možda smo i poslednje te generacije koje napolju su rasle i mi smo imali te sportske školice i treninge koje danas deca kao idu na sportsku školicu s 3-4 godine, a mi smo to radili napolju, padali s drveta na glavu i rvali se između sebe i tako dalje. Tako da ja mislim da nije uopšte bilo interesantno tad da kao deca kreću sa 6 godina, 5 godina, znači kretalo se tu 7-8, krene škola, otprilike krećeš neki sport, sada, boga mi, ja moje iskustvo da zovu onako i dosta ranije. Ja sam recimo, nisam veliki pobornik toga, ima energične deca koja i na sve aktivnosti pa hoće i mogu još nešto, ali nekada to bude samo ona koji ružno zvuči, ali izgovor roditeljima da eto kao odradili su svoj deo posla jer ne provedu s detetom dovoljno vremena na igralištu ili bilo gde. Znači ti sad dobijem poziv, zove neko, ono, imam dete od 2 godine, jel može da krene? Ma druže, idi vodi ga u park da te mani se, ti ćeš da vodiš dete da krene. Tako da, ali definitivno to se pomera na dole i mislim da sad već onako 5, 6, 7 godina je već optimalno vreme. Nije kasno, naravno, ni kasnije, ali
mislim da je optimalno tu negdje do 8. godine, dok se ti motorički obraci dalje onako usvaje. Da. A mislite sad, ono, dosta ljudi pričaju lupom za MMA, za boks, da je kasno da se krene lupom sa 20 godina u bilo šta da se trenira. Znate to ono, da je kasno te motoričke sposobnosti. Pa kad je dijete od 6-7 godina, ono će lakše skapirati neke te pokrete. Pa to je nekad nije bilo kasno, ja koliko znam, ti dosta velikana boksa. Mislim da za MMA je bilo kasno relativno uvek, iz razloga što kogod je ušao u MMA, on je ušao uglavnom, ko je ušao 20 godina, ušao uglavnom iz nekog drugog sporta i ne možeš da ga ti definišeš kao početnika nikako. On je samo morao da se nešto nadogradi, ali ni to više nije praksa. Mislim da sad već uveliko ljudi treniraju MMA od početka i teško je da ja sad kao budem džudista, ja malo ću da skrpim boks pa ću ja da budem super u MMA. Nije to više slučaj, ne može se desiti. Ali uza boks je to bio slučaj, svakako padne čovjek s Marsa talentovan, jak u nekom treningu i kao krene boks, ja mislim da je Joshua krenuo sa 18 godina, čini mi se. Jesam što. Jel nešto kasno. To, mislim, u judu ako krenete posle 14. ne postoji teoretske šanse da jednostavno nije, ne dešava se da napravi neko veliki rezultat. I mislim da je samo bilo pitanje vremena kad će u boksu to da se spušta ta granica. Sad s boksom je problem što je, ima dosta udaraca u glavu i mnogo, mnogo malo ljudi ima sklonost da uopšte dete svoje usmeri na taj put. To su malo neki fanatici ili ekstremni ljubitelji boksa ili bivši bokseri i tako dalje. Ali sigurno je u ogromnoj prednosti neko ko je krenuo ruke da baca sa 7, 8, 9, 10 godina u odnosu na onoga ko to prvi put radi sa 20. Kada je ragbi u pitanju, sa koliko djeca otprilike ona kreću da se bavi? Pa znaš šta, specifična je Srbija, ona nije relevantna kada gledamo ragbi, zato što uglavnom klinci probaju neke druge sportove i onda kad u njima kao ne uspeju, onda prelaze na ragbi, znaš. A realno u zemljama gdje je ragbi kao ono, jedan od kao dominantnih sportova, kao što je naprimjer Engleska, Australija, Francuska, deca kreću sa tih 6-7 godina, znaš. Jer ja znam koja je razlika meni bila kada sam prvi put otišao, pošto imamo kao ta takmičenja pa igramo protiv tih ekipa, ono i kad igramo sa 14-15 godina, njihov način igre i naš način igre, znači mi smo u odnosu na njih potpuni divljaci, oni su već školovani ragbisti u tom trenutku, sad mi smo možda fizički u tom trenutku dominantni pa možemo na neki način da igramo, ali ogromna je razlika. I ta razlika, na primjer, od 14. do 18. 19. godine koja se napravi kod njih, tu je već onda ne može da se parira u smislu, pošto je timska igra i onda realno mislim da moraju da krenu kada su mali, sad u Srbiji mislim da niko ne kreće pre neke 12-13 godine. Mislim da to nikad nisam vidio. Čak da je realno da ljudi dolaze i momci sa ono 18, 19, 20, kao, na primjer, trenirao je judo, nije bio nikad dobar, kao kao ragbi, zanimljivo, i onda pređe tako, znaš. Ali je na dosta, dosta niskom nivou. Jedino što smo mi imali je kao da ta neka moja generacija, jer smo mi svi krenuli u suštini kao klinci da treniramo i onda smo ostali kao i da nosimo reprezentaciju i to sve, ali sad već sa 30 godina dosta njih je i otpalo, jer ti od ragbija ne možeš u suštini da živiš. I onda ljudi se okreću nekim svojim ono, privatnim stvarima, prestaju možda da treniraju, možda su prisutni, ali više nisu na tom nivou na kom su bili. Tako da. Da, šta je najveći problem kod nas što se tiče ragbija? Da li su to financije, sponzori? Pa uvijek su ti financije, realno. Znaš, ti kad sad pogledaš u smislu i MMA kao kroz sport, kad pričamo o MMA danas i pre 10 ili 14 godina, mislim, to je totalno, pre 15, ono, to je totalno drugi sport. Znaš, ti sad, kad uđeš, kad pogledaš samo te borce, ti si ranije možda i mogao na polu divljačku, znaš, neke dve, tri tehnike, ono, udaraš ovo, ono, i tu možeš i da prođeš negde. Danas to, u suštini, je nemoguće. Znaš, doći će neki klinac sa 16 godina, vratit će to u detinjstvo. Mislim, znaš, jer je kao, realno je mnogo love ušlo, postoje jedan od najpopularnijih sportova na svetu i onda znaš, svi su željni da naprave taj neki uspjeh, znaš. Evo, ti, znaš nekog ragbista? Kapiraš, znaš? Pa da, ali, znaš, bukvalno, samo mi reci kao najpoznatijeg ragbista na svetu. Nijedno. To je to, znaš. I onda kao, zašto bi neki klinac sad odavde krenuo da trenira ragbi? Mislim, jedino slučajno, kao što sam krenuo ja. Postoji možda neka mogućnost da neko to podrži? Je li država uopšte podržavala to? Pa, znaš šta, država to kao podržava u smislu, ali nije to taj nivo, ono, znaš, to je uvijek se svede na pojedince i neke kao iz timskog sporta individualne uspehe. U smislu, sad ako mi osvojimo nešto, pa onda, na primjer, ne znam, ako sam ja bio najbolji na evropskom prvenstvu, pa onda ti možda dobiješ neku stipendiju od ministarstva sporta i to. Ali ovako, u smislu da su to neki kao ozbiljniji projekti i da se ulaže u klince, u razvoj infrastrukture, nedovoljno, znači, svakako. Da. Kada je judo u pitanju, jel, kako se to finansira, jel država to podržava, ono? Pa dobro, sa judom malo drugačija situacija. Ragbi nije olimpijski, je li tako? Nije, sad je ragbi 7, ali mi ne znam da li imamo. Sad će biti neki flag football, je li tako? Neki koji
nešto ono kad pokušavaju, to liči... A, da, ono kad skidaju one trakice. Da, kad skidaju trakice, to je neka kao kompromis za američki futbol. Ovaj, sa judom je drugačija malo situacija iz razloga što je to mnogo dugo olimpijski sport. Mnogo je rasprostranjen, evo sad, bukvalno, evo, pre par dana s nekim pričam, ono, sad taj Grand Slam sam u Parizu koji sam ja radio, zbog čega je on jako interesantan i, znači, 25.000 ljudi bilo da ga gleda, karta je 50 evra fazno za dan. Taj dan, jedan, kad sam se ja borio. Ovaj, i isto tako, ovaj, je bilo, ne znam, 107 zemalja, 650 takmičara. Znači, ultra razvijen svuda. Najviše zemalja ga radi na olimpijskim igrama, imamo takav sistem kvalifikacija da postoji prostor da i te manje zemlje uspeju da nađu ovaj put. Tako da, i pritom, mi takođe imamo sposobne i uticajne ljude u našem savezu, igrom slučaja, to je najčešće se na to i svede, to se svede na neki entuzijazam nekoga koji je nekad radio ovaj, od naše predsednika saveza dugogodišnjeg, pa svih ostalih u nizu. Tako da, onda u skladu sa tim krenu i rezultati, onda naravno ide to sve ovaj, nekim svojim tokom i iskreno ti kažem, ja što se tiče ulaganja, ne mogu se žalim da mi je, otkad sam eto aktualan, da mi je nešto falilo. Sad ima tu nekih organizacionih stvari na kojima se radi, jer opet i različita stanja sporta, odnosno kad sam ja bio jedini olimpijac 2016. 2008. nismo imali ni jednog, 2012. je bio Gerasimenko koji je Rus, koji je doveden zbog te olimpijske norme. 16. sam bio ja sam, 21. je bilo nas pet. I sad će nas opet biti pet ili više. Onda to zahteva malo različitu organizaciju načina treninga sa nekog nacionalnog nivoa i tu ima neke korekcije i prilagođavanja, ali kažem što se tiče nekog ulaganja, nemamo nekih tegoba, što se kaže. Da. Spomenuo si reprezentaciju, zanima me kod tebe ste u ragbiju, kod tebe u džudu, taj moment ono kad ste krenuli da nastupate za reprezentaciju, da branite boje naše zemlje, taj moment. Sve ovo ćeš ti prvi. Pa ajde, znaš kako, ja bio sam klinac i kažem ti, naš ragbi je specifičan sport zato što ti realno u tom trenutku možda bude 400-500 klinaca u Srbiji koji kao igraju aktivno ragbi. Znaš, onda smo prvo igrali za tu reprezentaciju do 16 pa do 18 godina i onda je posle došla seniorska. Pa znaš šta, meni je bila velika stvar, ali zbog ljudi s kojima sam igrao su to drugari s kojima sam odrastao. Znaš, opet je nekako timski sport gde timski sport koji zahteva onako ozbiljnu posvećenost tipa 100%, pogotovo ako se igra na nekim ozbiljnijim nivoima, i onda pravi tu kao taj moment zajednice, znaš, pogotovo kad vidiš da ljudi oko tebe ginu da bi napravili neki rezultat. I onda kako prolazi vreme, nekako sam shvatao kao ozbiljnost svega toga, pogotovo kad je došla to seniorska reprezentacija 2009. I onda posle, još kad sam kao postao kapitan seniorske reprezentacije, tad nekako još se poveća odgovornost i ne znam, znaš šta, kao ja kao volim ovu zemlju u smislu i svaki moment kada čujem himnu, ja se naježim, znaš, ono kao kad treba da branim boje Srbije, znaš, sad. Mislim više ljudi ima priliku da vidi sam ragbi, kao, znaš, kako to izgleda i pogotovo uživo, jer kao uživo je drugačije, kao vjerojatno svi kontaktni sportovi, jer, znaš, ti sad judo gledaš, ono ti tu ne vidiš gomilu stvari, a onda stvari dođeš, vidiš uživo i stvari vidiš kako se to zveri od ljudi, znaš, i onda isto tako i ragbi, svi ljudi koji su došli su bili onako fascinirani u smislu kao zašto je ovo nisam ranije gledao. Pa znaš kao, gde ćeš da ga gledaš, znaš, realno, ne prenosi se nigde, prosto moraš slučajno da čuješ da li od ono, mene, roditelja, neko ko igra, znaš, i to se uvek svede na taj neki moment i neke ljude koji su na neki način prošli kroz ragbi, ranije, sada prolaze i tako da. A što se mene tiče, ja sam prve te nastupe takođe imao sa 16-17, nama te zvanično nacionalne selekcije kreću sa kadetima. I ja kad sam ušao u kadete, ušao sam onda tim državnim nekim rezultatima u reprezentaciju i moram ti priznam da nisam imao neki poseban osjećaj, verovatno kao klinac nisam imao razvijenu svest šta to može da znači, ne znam, u budućnosti ili bilo šta. Nego ono kao, idemo na Balkansko, ide neka reprezentacija, pa kao sad ti ideš, to nije nešto bilo ekstremno strogo definisano, znali su neki kriterijumi, ali kad sam ja prvi onako pun utisak i osjećaj imao šta to znači predstavljati zemlju, je kad sam prvih puta tih bio prvi na tim takmičenjima i slušao himnu na postolju. Eto mi i dan danas onako ultra poseban moment i ultra se ponosno osjećam ono i posle toliko godina i toliko medalja. Taj osjećaj, osjećaj se mnogi menjaju, nešto te drugo radi kad imaš 17 godina da se ti nešto ložiš na sport na jedan način, s 22 te već nešto drugo privlači, s 25, 32, ne mogu ja da se ložim na sport na način na koji sam se ložio s 20 godina, sa svojih 32. Ali postolje i himna i medalja,
mi je potpuno onako od tog prvog puta kad sam to iskusio do dan danas mi je značenje ostalo isto i bukvalno sad se ono naježim i uhvatim me grč u leđima. Obično ja to kao stanem onako ponosno, a posle celog dana borbi obavezno me hvata grč u leđima. Ako vidite da se smijem na postolju kad je himna, to mi je smešno, znaš, ono kao evo ga opet. Šta ti je ostalo jedino? Olimpijsko? Zlato, medalja? Još olimpijska medalja, majku, imao sam dve te šanse. Nadam se da ću biti dovoljno. Što se iskustva tiče, specifično je to, ima ona izreka što kaže, ne znam koliko je ono društveno korektno, kad kaže ciga tamana uči konja da mi ne jede, on mi crče. E tako ti isto u sportu, ti skupljaš neko iskustvo i taman ga skupiš, a ti završio, nema, telo više ne može. Međutim, postoji neki taj mali prozor u karijeri sportiste, borca u ovom slučaju, gde ti imaš dovoljno iskustva, skupio si, sve si prošao, a telo i dalje onako uspeva da izdrži zahteve, iako se buni. I ja nekako se nadam da sam, tako se osjećam zapravo, ali opet i nadam se, to sad nekad čovjek subjektivan, da sam ja onako u toj fazi. Tako se osjećam dok se borim, potpuno sam onako drugi neki vetrovi u glavi mi, ono kao da sam na pijacu krenuo i ono da se pitam kao šta mi je, gde mi je ono vatra, a onda izađem i borim se tačno kao sad. Tako da stvarno se nadam da sam sad spremniji nego za psihofizički, a pre svega psihički, nego za te prethodne dve šanse, pa da vidimo šta može da se uradi ovaj put. Kako sad idu, koje su to kvalifikacije, kako se kvalifikuje uopšte za olimpijske? Mi imamo rang listu, ide prvih 18 kad se odbiju duple zemlje. Znači u prvih 18, ako je 3 Kanađanina, ide 1, a ide 20. Znači ide i 19 i 20 i koliko god ima duplih zemalja, ali nema ih mnogo, recimo ako je prvih 18, recimo desit će se da će ići 21. drugi. I imamo rang listu, znači ona se skuplja dve godine pre olimpijskih igara krene u junu i onda dve godine kasnije se napravi presek. Što znači da nas sad presek čeka sada u junu, ali otprilike ja sad već s bodovima dobro stojim da to ne bi smelo, ne znam, ni u teoriji možda čak da bude problem. Ali da bi bilo zvanično, moramo sačekati jun. Tako da, eto to. Ima još par takmičenja, ja sam u gorijoj polovini, znači ja sam negde u prvih 10. Pa da vidimo kako će to da ispadne. Stevo, zanima me kad si krenuo sa teretanom, fitness, kada je ta... I mene isto zanima, ne znam da li možemo kamere, ali gledam ovo sve vreme, ne mogu, da li možda da mu zoomiram ovo. Jel si bio da ti neko pogleda, to neki doktor? Kao pre početka postavljamo stolice i kažemo da li će Steva voći, da li je dovoljno stolica. Ne, tamo. Ne, ovo mi je malo, vidi. Ne znam s koje strane, ja gledam da li sam mogu ovic. Pa krenuo sam 2007. Ono, bio sam klinac tada za to vreme, ono, realno, mislim da kod nas u srednjoj školi nije puno ljudi išlo u teretanu uopšte, no, možda tipa 5 ljudi, nemam pojma, ono, i kao, možda i manje čak, pričamo muškarcima. To je tad bio tabu stvarno, onako. Da, da, znaš, bilo je totalno nekako, ono, ja sam to, otišao sam u Englesku, bio tad nešto sa ragbijem, i onda sam tamo video kao te njihove klince, neke velšanine, izlaze, nose one kante, proteini, ono, znaš, sve, svi, brate, 20 kila teži od nas, reku, šta rade ovi ljudi, znaš, onda mi ovi objašnjavaju tamo, pa smo bili u njihovom kampu, i ja gledam ono kao svi dižu tegove, znaš, ono klinac tipa 11 godina, ono, samo naravno sve je to specifika, u smislu znaju tačno šta rade i sve ostalo, ne dođu sami u teretanu nego su sa trenerima, ali sam bio kao trener, moguće da toliku razliku pravi teretana, znaš, onda sam na taj način ono kao bio, mora krenem u teretanu. I onda sam krenuo, krenuo sam opet sa drugarom iz osnovne škole, njegov stric je držao teretanu, on nam dao neki popust, ta CC sa plaćao 1000 dinara teretanu i bio u fazonu, to je to, idem. Kako je bilo termina, 12 ili? Ne, to je bilo na mesec, nije bilo tad, ono, da, to je, mogo si da ostaneš po 7 sati, bilo ljudi, ono, znaš, dođu u vikendom, rade ruke, subota i nedelja, samo što ne prespavaju, bret. Mislim, drugačije je bila cela, ti sad kad pogledaš ove teretane, znaš, sad evo gde ja trenam, gde vi trenate, ova, naprimjer sad teretana gde smo mi bili u tom trenutku jedna od najboljih teretana u Beogradu, mislim, znaš, ono, to su uglavnom bili neki podrumi, nešto, 70-80 kvadrata, ono, prozora jedva, teleće glave, znaš, ono, kao i sad ti kao klinac, ono, dolaziš i u fazonu, znaš, ne znaš ni šta ćeš, a nemaš ni puno opcija, imaš opciju bench, neki tu čučanj, ono, stalak, radiš biceps i to je to. I onda sam tako, ono, krenuo. Svidjela mi se, bilo je dosta tu klinaca iz kraja koje sam ja ono tada u tom trenutku upoznao, to mi je okej krenulo, vidio sam da ima benefite za sam sport i onda sam se nekako i zaljubio u teretanu, tegove, to. Shvatio sam u stvari koliko može mi doprinese za sport, shvatio sam i kada sam preterao, u smislu na konto samog sporta, u smislu kada sam nabacio previše mišićne mase, ali tada sam već bio onako
U nekom trenutku ušao sam... Ušao u Survivor. Da, da. Taman da ga izniveliše. Tada, vrate, tada sam shvatio da ja od ragbija nikad neću moći da živim onako kako sam ja zamislio, znaš. Jer kao kada odeš, tipa ta Superliga engleska, ona otišla 2014, 22 godine, i vidiš da u stvari tu 40% ljudi radi, kao radi nešto i igra ragbi, iako su kao u tom trenutku u Engleskoj velike zvezde, znaš, ono, vidim da kao, okej, ja ne želim ovaj život, u smislu, ja neću da jedva preživljavam, u smislu i da igram. Ja volim ragbi, razumeš, ali je bilo kao, ako na tom najvišem nivou je tako malo para, znaš, ne vidim sebe u tome da sad narednih 10 godina tu ginem. Ono, pritom je sport koji nosi sa sobom mnogo povreda, znaš, hido sam obe ahilove, navikularne, biceps, zadnju ložu, znaš, mislim, to je, mnogo je povreda, pritom nisi nikako obezbeđen. I onda sam ja tad možda čak kad sam se vratio, još malo i pojačao teretanu jer sam bio fazonom, a boli me ona stvar, brate, sad ću ja malo se nagrom za sebe. I tu napravio sam, znači, možda 10 kila mišića koji su previše. Sad, na primjer, kad bih gledao za ragbi, ja bih trebao sad skinem jedno 10 kila. Sad kad bi mogao da biraš da nisu financije problem, jel bi izabrao ragbi ili teretanu? Uvijek bi izabrao sport. Uvijek bi izabrao sport. Drugačije je uopšte ceo moment. Mislim da sam psihički ono kao... I u tom trenutku, naprimjer, sa 22-23 godine, bio jako stabilan da mogu da igram i taj sport na nekom visokom nivou i sve, ali teretana mi je bila usputna stvar, znaš, meni je teretana, ja mogu dva puta dnevno da odem u teretanu, stvarno da treniram i kao to je to, ali taj moment, te emocije koje izaziva sport, pogotovo, znaš, kažem ti, drugačije, ja nikad nisam bio individualno, znaš, ne znam kako je to, možda bi se bolje snašao, ali, naprimjer, taj timski sport i te zajednički uspes i ono, znaš, mislim, ja to nikad neću zaboraviti, znaš, sad kad me pitaš, sigurno ne pamtim kad sam digao, ne znam šta, u teretani, nego pamtim, znaš, kad smo pobedili nekoga, tako da... Koje su norme, koje su kilaže? Sećam se da kad sam ja išao pre 4-5 godina da su... Pa nemam pojma, brate, nisam testirao sad da vidim koliko šta mogu... Reci, brate, ono... ajde, i mene iz gorak živ, brate, ne znam da me uviješ. Ne znam šta te zanima, brate. Čučević. Čučević sam najviše radio tipa 260, ali ono, kao, mislim da sam imao i više. Nisam testirao keca, bench sam radio 200. Mrtvo nikad nisam vukao preko 250, zato što sad, na primjer, konkretno, mislim da ne mogu da uđem u poziciju za mrtvo. Ono, evo, sad ova šipka, ne mogu da stanem normalno. Znači, ono, kao, koliko sam ceo krug. Ništa, prebacuj kamere, da vidim. Da. Tako da, to je to. Ali nisam nikad, mislim, jesam ko klinac, ono, sam se ložio u to smislu, daj da ga, kao, naš, ono, sad izbacim ovo, ono, a posle je to nekako, naš, nije. Naravno, ja hoću uvek kao više i to sve, ali drugačiji su prioriteti, baš. Gde sad idem kao, naš, sad vučem mrtvo, treba polim kičmu, brate, u teretani, ono, radim, brate, na 4 strane, ono, imam jedno dete, čekam drugo i kao, mislim, naš, mislim da je mindset totalno drugačiji. Žena nosi i dete i njega. Da, da, kroz kuću. Koliko ti, Jaco, koristiš teretanu, koliko radiš snagu puta nedeljno? Pa dosta, ja uglavnom prepodne, kad sam u Beogradu, obično mi je rutina prepodne, peglam tegove, uveče se šibam, ovaj, e sad, opet nije to moj deo posla, to je deo posla mog trenera, taj plan nikad nije isti, to onako kad se sada se nakostrešim, kad mi neko kaže daj mi tvoj plan treninga, ono, ja bi se ubio. Od kada? Nikad mi nisam imao, ono, malte ne, nemam dve iste nedelje. Ovaj, i imam faze kada sam više fokusiran na tegove, to je kad obično ja, ono, kad krećem te moje pripreme, odem u planinu negde, tamo na Belmeken, u olimpijsku bazu, i tamo više je fokus na toj opšte fizičke, na toj konkretnoj bazi u svakom smislu. Ovaj, a kako se približavam takmičenju, i onda imam i te kampove kad imam po par dana da se samo tučem ujutru uveče, da ne diram tegove, ali tegovi su mi uvek prisutni i opet i ovo sad sve Steva što ono priča, mogu da se poistovetim. Onako tačno imaš ti u nekom momentu kada ti je skuplja dara nego mera. Znači ti dođeš, mora budeš konkurentan, ne vredi, to ti je, moraš da budeš jak. Ali u nekom momentu ti krećeš, gubiš sve više vremena na sve manji napredak i to onda postaje besmisleno, jer sport je već uveliko, i to isto se nadovezuje na onu priču što smo rekli, MMA, pa da li si krenuo MMA, da li nisi, da li... Mnogo ljudi na svetu se bavi samo sportom i spremno je da podredi svoj život sportu i to radi. I više nije upitno kao treniraš, pa svi treniraju, sad je poenta da to bude što efikasnije. I ti moraš stalno da gledaš da uvek biješ više muva jednim udarcem, da ne možeš ti kao eto, to ću, pa ću ovo, pa ću tu jako, pa će ispasti nešto sigurno. Tako da jako je i važno da ti ne dođeš u situaciju da zbog 2 kile više na benču izgubiš 3 meseca, jer si verovatno mogao da ih iskoristiš produktivnije ako se ne takmičiš u dizanju benča, nego u mom slučaju u džudu. Tako da jednostavno
I naravno da se mora voditi račun o negativnim efektima, jer to do neke momenta pravi ekstremno veliku korist, ali ako se ode u neke dubioze, i te kako možda bude štetno, što za funkcionalnost tela, što za povrede i sve ostalo. Da. Glavna tema ovog, da kažemo, kanala je MMA sport. Koliko ste upućeni MMA, koliko pratite? Kad ste se prvi put ono upoznali sa MMA sportom? Ja sam upućen dosta, mislim da je ono upućen više nego ja, zato što se i druži sa većinom tih momaka ono aktivno. Ali sam upućen dosta, mislim, ja volim MMA, tako da ono, pratim. Nisam gledao sad ovo sinoć, tako da neću da mi kažete ništa što se desilo, ovo ću da pogledam kada dođem kući. Ali ja sam baš teo da ti novi, kažem. Novi sam bio. Da, da. Gasim. Ovaj, pa ja isto pratim, iskreno ti kažem, pre par godina sam bio čak onako više malo hardcore, bukvalno sam svaki taj UFC ono gledao, sad ispratim onako kad mi je nešto interesantno. Naše borce manje više sve te koje poznajem, volim da ispratim šta rade, više se ja onako vezujem za ljude nego što se i generalno i vezujem, a i u krajnjem slučaju u ovom za sport, ali nema tu, ako si pogotovo ono tvrd muškarac, da ne kažem još u borenju, da ti sad imaš tu nešto da ne voliš kad je MMA u pitanju. Samo pitanje da li te još nešto emotivno tu grepa da to malo više pratiš ili ga gledaš onako paušalno, tako da ovaj, svakako, i kad su eventovi ovde kod nas, svakako se ovaj, potrudim da ako sam u Beogradu da odem da pogledam i znao ljude, ne znam, ali ako ih poznajem, onda mi je i još naravno interesantnije. Ne znam kako je vaše mišljenje, ali moje mišljenje je da se ono MMA u poslednjih godina nekako istakao kao najpopularniji borilački sport trenutno. Pa opet po logici stvari, to smo mogli mi da ustanovimo pre 15 godina da će u tom pravcu da jer jednostavno pravila su najpojednostavljenija, koliko je moguće, i ljudi koji su se tim... Odmah ti kažem da je taj UFC bio otvoren u Kirgistanu, MMA bio, ne bi bio na ovom nivou na kom je danas. Jednostavno, opet se svelo to na nekog entuzijastu ogromnog, koji je imao mnogo znanja, su imali mnogo resursa i imali su neku ideju, viziju i to izgurali, mislim, na Fertitta i na Dejnu i jednostavno to su onda... Kako to raste tamo, to raste tako i na svim ostalim mestima, prati jedno drugo i definitivno je tu urađena ogromna stvar za MMA, da se on publici približi, a on kao sport je jednostavno, kad uspeš da dohvatiš oči publike, one će tu ostati jer interesantan je, lako se prati, uzbudljivije i ima toga svega što ljudi obožavaju, a neće priznaju da vole, krv nesportskog ponašanja, emocija, pljuvačine, povreda, intrige i svega ostalog što se sada forsira da bi se opet ta popularnost gradila. Mnogo je velika razlika, ja sad napravih malo samo dugovukao, ali ja u olimpijskom sportu, bilo koji olimpijski sport, to ti je najlakše da vidiš na razlici između profi boksa i amaterskog boksa i profi rvanja, koje je američko rvanje, catcheri su profesionalno rvanje, a ovo je amatersko olimpijsko rvanje. Ti tamo nemaš nikakvih limita u pogledu promocije, sve je dozvoljeno i tamo se sve radi da bi se privukla publika, a meni je sve zabranjeno i ja sam sad i senzibiliteta takvog da to meni nije interesantno, ali jednostavno i judo bi bio gledaniji kad bi ja ono tamo pokazao srednji prst, napljuvao ga i prozivao da ću da ga zadavim, ali kad bi to uradio, suspendovali bi me na 40 godina, verovatno, tako da. I meni je to okej, ali jednostavno to su neke limiti i stvari zbog kojih onda i judo ima svakako manju gledanost, pored toga što je kao sport malo teži da se udubiš i da ga pratiš. Koji borac vam je ono prva asocijacija kad se spomene MMA sport? Pa jedna šta, možda bi izdvojio kao John Jonesa, ali ne, naravno, s strane sportskog uspeha i svega, ali koliko je on, brate, poremećen, koliko je dobar, brate, u tome što radi. Znači, meni je to... Znaš, ono, ceo sklop kao toga mi je ono kao neverovatan, jer stvarno smatram da je kao, čak i sa ovom posvećenošću koja je onako, znaš, ne znam da li će da puca, da trči s kerovima, da šmrče, znaš šta će, ono kao da dođe pobedi na totalno neko ludilo i da, ja stvarno mislim da je jedan od najvećih svih vremena, stvarno, ako ne i najveći, znaš, ono, a takav neki mindset, ono, ludački, ono, takav pogled na život i ono, tako da mi on uvek padne. Velika je greota što nikad nismo videli John Jonesa u punom potencijalu. Da, da. To je pitanje. Jer on nije dobio neku veliku hajku da kažeš sad medija, imao je te ispade. I steroidi su bili, i droga je bila, šta je sve bilo, i nasilje u porodici isto nad ženom, ono, i na kraju sve se to zaboravi. Ono. Ljudi kratko pamte, to već gledaju ko je sledeći na to napravio sranje i da vidimo već šta je sledeće, tako da... A, recimo, meni ne bude mi konkretan borac, nego rivalitet Khabiba i McGregora. Ne znam što, onaj... Pritom, ja sam veliki fan McGregora iz dana...
pa jedno dve borbe pre Khabiba. Sad je apsolutni degen postao već neko vreme. Bukvalno mi je mučno da gledam. Iskreno, to je još jedan koji je, ono, pazi šta želiš, možda ti se ostvari. Mislim da ono, njega roditelji isto kad gledaju, koji su navijali jednog dana da bi najradije se ga vratili da bude vodoinstalater. Ali mi je stvarno bio jako interesantan ono, i način na koji je zajebavao sve, i način na koji je prihvatio ta stvar, i način na koji je sve roštiljao, pa ih pobedi, pa onda opet to spusti na neko nivo sportsko, ti vidiš da on to svesno radi, svesno diže taj nivo pritiska na neke visine na kojima se on dobro osjeća, a drugi se ne osjećaju dobro, ali u nekom momentu dao taj final. Mislim da posle Edija, posle Alvareza, da je otišao, bio je na nekoj polustran putici već uveliko, ali da je to u punim kapacitetima bilo posle toga, da je pukao Koblanda i je jednostavno ne vredi. Slažete možda sa mojim mišljenjem da je on najzaslužniji za popularizaciju borilačkog sporta, MMA sporta? Kako nije? Pa, mislim, postoje ono, on je postao stvarno veći od UFC-a. Znaš, kad pogledaš u jednom trenutku, svi su znali za njega, znaš. E sad, ovo je ono što priča Aca, znaš, u kom smeru je sve to otišlo, znaš, da je postao neki plastificirani Ken, ono, znaš, mislim, što je greota na konto onoga, jer kao ljudi zaboravljaju kao kakav je on stvarno borac bio. Da je ugasio Alda za 12 sekundi. Jer kao, ti sad šta gledaš njega tipa nagrovanog, neka glava kockasta i kao ideš, mislim, znaš, a realno gubi borbe, znaš, ono, povređuje se, greota. Ne bavi se time, mislim, i to na medijima, mislim, on ima, ono, pratilaca, on je jedina super zvezda, svetska super zvezda, sad više nije, ali, sad je i Khabib, ali on je napravio Khabiba direktno, niko drugi nego, zna se šta je Khabib bio pre tog rivaliteta. Dobro, čak i rivalitet sa Floydom. Kad je radio isto. Dobro, ali Floyd je, ne može da se kaže da je bio manja zvezda svakako u odnosu na McGregora. Možda ga je ovaj malo povratio, obzirom da je imao 100 godina. Ali pričamo konkretno o MMA, svakog od ovih je on lansirao na scenu. To je istina, to je on tamo stalno priča. Ali činjenica koja mene impresionira, kad pričaju ljudi o pritisku nekom sportskom, znači ti sad staviš ovde neku fosnu na dve cigle na razmak od 6 metara. I sad ti prepešačiš, ne razmišljaš o tome. Prešli bi mi fosnu ovoliku da je široka, lako bi ti to digao na dva solitera. I dalje treba samo da prepešačiš, to si radio ceo život, hodaš, znaš, ali nije isto. Isto je, ali nije isto. A on je svesno i ljudi uglavnom se trude da hodaju po toj fosni koja je na dva bloka ili na dve cigle. A on je svesno to dizao na dva solitera jer je znao da ostalima neće da bude konforno, on se tu dobro snalazio. To je mene impresioniralo i on što je klasicirao Alda za 12 sekundi, to ne znači da je toliko on bolji od Alda. To znači da je napravio njemu takav pakao u glavi u tom build-upu celom da svesno i onda se bolje snašao od njega tu. I isto je bilo i sa Alvarezom. Ja sam mislio da će da ga ubije on kao rvač, tvrd rvač. On je jako blizak po sposobnostima, uslovno rečeno Khabibu, tada je još bio u formi, da mu nije prišao. Mislim da je te psihološke, a ja volim te psihološke momente, volim to šmekersko korišćenje dozvoljenih pravila. Njima je dozvoljeno bilo da ti provociraš protivnika. Kao što je meni, ne znam, ajde da ne kažem šta, da ne odajem svoje tajne u borbi, ali ovaj, ima ih naravno dosta. Evo sad, na primjer, taj trash talk, evo sad generalno on nije, i po meni je i dalje najaktuelniji borac, iako se ne bori. Sad se svaki borac osvoji pojas, evo, moram otkriti, Topuria je nokautirao Volkanovskog. Eto ti ga sad. Odmah je prozvao Conora. Kao prozvao ga u 66 da radi, ili 70, a zna da ovaj neće skinuti sigurno. Dobro, neko ima malo manje šlifa za taj trash talk, kao taj što je prozvao, znači ono, Nebulozo ima 90 kila Conora, kao ovaj ga proziva da bi ga nešto prozvao. Ovaj, nisu svi ni za taj trash talk, nekom to izgleda jezivo, a neko je imao šlifa ovaj, za to, taj bully mentality, kako ga zovu, ne znam ni kako bi ga preveo, ali taj kao podjebavački smisao za humor, koji stvarno, kad se radi sa ukusom, je jako interesantan. Stevno, uposom ti. Nema, lagano, veze, nije, nego mislim da je to, mislim, Conor je ceo taj momenat digao na neki totalno drugi nivo, znaš, ono, kao, i onda ti, i meni koji, mislim, ja kad gledam sport, inače, pogotovo na takav nivo sporta, evo sad Aca, ovo što se takmiče, olimpijske igre, to je taka mentalna snaga, znaš, ti moraš da budeš toliko kompletan, znaš, ljudi, primjera, prosječan čovjek gleda, možda mu uzme neki prost sport, košarku, znaš, i kao sad u fazonu, stavi da ga promaši, znaš, taj čovek samo da stane ispred koša ovako i da ga pogleda i da kaže aj zakucaj, evo zakucaj, nema nikoga, brate, zakucaj, daj koš, znaš, koliko se gubi percepcija. A sad zamisli moment toga da tebi kao u boračkom sportu, ono kao ugrože život, u smislu, znaš, može svašta da se desi i kao sad, koliko je to, znaš, a pogotovo na tim nivoima, da bukvalno neke male sitnice odlučuju, znaš,
koliko ta prisutnost svega toga, znaš, i sad, na primjer, neki čovjek se pojavljuje koji je toliko dobar u svemu tome, a na sve to je kao medijska ličnost koja ono može da, on je jedan od najuticajnijih ljudi tada bio na svetu, mislim, koliko je on to sve kao hajpovo pričao, šta, kako, šta je radio sa njegovim protivnicima, sve, borba sa Khabibom, ono, ludačke, mislim da to gleda pola sveta, znaš. Tako da, mislim, ne znam šta bih rekao, znaš, mislim, stvarno, mislim da taj kao mentalni aspekt, kao svega toga i njega, ja smatram da je on imao stvarno sve u svojim rukama, samo što očigledno je se desilo nešto da je skrenuo. Nije bio dorastao tom nekom sledećem nivou. Da, da, da. Velika količina novca koja je došla, ono, kako sad, ono, ti borci, kako se iskontrolišeš, ono, zarađuješ, lupam UFC u prvi ugovor ti, ja mislim, 10 plus 10 ili 12 plus 12. I kreneš kroz tri borbe, ono, radiš lupam za 600 hiljada, za milion. Nema to veze, to je mentalni sklop, to je, ja mislim da sad teva i da ne pričam ja o sebi. Neskromno bi bilo, ali da on sutra dobije 2 milijarde, ne mislim da bi se nužno nešto promenilo. To jednostavno ti osjećaš da li neko ima sklonosti prema, a Conor je sam sebi napravio tu, nije imao tenziju u borbi, ali je pravio tenziju sam sebi da se od njega javnost očekuje da stalno ima nešto novo, stalno nešto ekstravagantni, stalno, i onda do jednog momenta, to je simpatično, preko nekog tog momenta, jedino što možeš da uradiš su gluposti, da razbiješ autobus nadrogiran sa 15 majmuna i onda da to posle se nastavlja dalje, da izbacuješ ono slike, snimke na Instagramu, na različitim opijatima i tako dalje. Mislim, posle nekog momenta to uopšte nije tražeći. Mislim, to gledaš i sa pevačima, sa ovim, sa onaš, kao pomeramo granice, sve interesantno, pa i šta je sledeće, pa i šta je sledeće, onda na kraju se oblače kod majmuni, razumeš, ono, mislim, znamo one fashion weekove kad vidimo svima nas okreće želuc, ali to je samo ko će veću pažnju da privuče, pa okej, nije baš ni sve u toj pažnji. To je makar moj utisak, ali Conor ima milijardu, a ja nisam još, meni malo fali, tako da to sam ja dosudim. Da. Što je Conor na globalnom nivou kod nas, da kažem što on kaže za sirotinju Conor Vasoba Kočević, on je sigurno čovjek koji je najzaslužniji za ovdje za ovu popularizaciju. Dosta ima, i on kaže, po kvalitetu, dosta ima boraca boljih od njega. Ali ono što ima tu neku harizmu i to je prirodno i ljudi su to prepoznali. I to prodaje karte danas. Baš tako. Nešto, mislim, Vaskela je, kogod ga zna kakva je to glava i ja sam sa njim dobar. Jedno vreme su čak i kod nas u sali vežbali, oni su kod nas i otvorili. To je onako meni bilo jako drago da su se tako stvari razvijele, da su sad oni u nekoj svojoj kući ide sa Fight Company nedaleko odavde, ako su dobro orijentišen. Ali autentičan je jako, ima taj tu šmehersku dozu, podjebavačku, a je sad, ono, prestali smo da biramo reči, i onako ne folira se ni pred kim, to je, mislim, da jednostavno to ljudi osete, ne mora niko da, ja sad to mogu da ti definišem, šta ja vidim i šta ja to izvagam, a to 95% ljudi jednostavno ne razmišlja o tome, jo, vidi što je autentičan, vidi što on se ne folira, jednostavno gleda i to osjeća i zbog toga se ljudi na to pecaju, jednostavno, Vaskila je naš McGregor. Pratiš Vaskita? Pratim ja dosta našu MMA scenu, znaš, mislim, prvi dodir, u smislu, oni su trenirali, ja mislim, tamo Ahileju, deli tipa na Zvezdari, i sad, kao, ja sam njega znao samo kroz priču, u smislu, ko je, šta je, kao, ali nisam ga nikad upoznao, i onda kad sam došao tamo u teretanu da treniram, bilo mi je, posle toga, kad sam ga, tad sam ih sreo sve, mislim, Ilketa sam znao samo od ranije iz teretane, iz Crvenog krsta, i kad sam sreo njega, moj utisak je bio koliko je ovaj čovjek normalan. Ono, kulturan, vaspitan, fin, znaš, ono, u odnosu na ono što ti gledaš kao u smislu na televiziji sve, ali stvarno, mislim, i to i danas, mislim da je izrazito ono, kulturan, vaspitan, normalan dečko, a sad sve ovo ostalo je bukvalno u skladu sa njegovim karakterom i mislim da je zato i napravio sve to, zato što ne radi ništa veštački, nego prosto on je takav, znaš. Realno, znaš, može neko da nazove to ludilom ili čime god, ali on je u skladu sa sobom i zato i može to da traje 10, 15, 20 godina, znaš, jer kao imaš ljude koji iskaču, ali tačno ti vidiš kad gledaš da to nije, na primjer, ja smatram da ja nikad ne bi mogao da budem dobar taj kao trash talker, nikad, znaš, jer ja kao, prvo, ja ne pričam puno, znaš, nemam taj moment, realno, slabo pričam i u životu, a kamoli da sad kao ja izađem na scenu i neko kao pljuje, meni je to van pameti, razumiješ, meni je bolji kad bi gledao kroz sebe pristup sportu koji ima judo, mislim, znaš, jer kao taj moment poštovanja, ja sam tako naučen kao kroz sport. Sad to biste i gledali ko judo. Da, da. Ali to je isto moj izbor, ja te potpuno razumijem. Da, da, da. Ne, ja sad pričam samo, znaš, ono kao
ovako sebe, ali onda kao, to ne znači da ne poštujem ljude koji to znaju, jer stvarno mislim da je to, kada takve stvari imaš svaka čast kada iskoristiš, mislim, stvarno, ono. Vidiš, sad Steva bira po senzibilitetu u judo i to je isto moj izbor, ali i masa ljudi, kada bi ti sad pričao sa njima, oni bi ti rekli da je, ovaj, to ja stvarno to tako navedem, mislim da ima generalno mnogo licemerja i kod toga, jer opet MMA nije popularan jer je neko odredio da bude popularan, nego ljudi vole to što se tamo prikazuje, a ovo vamo im je manje interesantno. I onda oni imaju to kao, joj, šteta što nije kao tvoj sport malo, a onda ga pitaš, pa je znaš neko u džudistu, pa li ti gledaš? Ili ono, i onda ti kao, šteta što nije tvoj sport više plaćen, ipak se dosta cimate, ti si vidi primer ovo, ono, onda ode da pošalje poruku da ostane Miljana Kulić. Da, da. Znači, i onda posle kao, što ti, što ti ono, reklama na frižideru Zadrug je skuplja nego na tvom kimonu. Pa eto, ni zbog čega drugog, nego zbog toga što jednostavno ništa to nije nastalo jer je neko rekao je sad će to da bude, nego pravili ljudi, probali i jednostavno vidjeli šta se više gleda i to je to. I više se gleda to tamo koliko god, mislim, najmanji je problem tu budalaština u smislu šta se dešava na MMA sceni. To je i dalje vezano za show biznis i za sport. Kakve se sve budalaštine gledaju i prate. Ovaj, ali kažem ti, najveći broj ljudi će ti reći da je to tamo budalaština, ovo tvoje da je super, ali će da kliknu tamo na taj članak kad vide da je ovo, a ne da je došao neko sa olimpijade u fizici, bio prvak, prvi na olimpijskim igrama ono, u fizici, kako se to već zove. Razumeš? Tako da to je sve onako u skladu sa ekonomskim, to Steva i ja možemo da radimo, u skladu sa ekonomskim, logičkim ono, principima i ponašanjem ljudi, baš tih ljudi koji pričaju da je ovo vamo strava, a ono tamo gledaj. Iako je sranj. No. Pošto bolje znaš Vasu, šta misliš, da li on nije iskoristio taj potpuni potencijal što ima, što se tiče, on previše bacio, sad poslednju borbu radio protiv Kroate, baš bacio ono previše na taj trash talk, voli kad je puna hala, lupam, radi meč, on priča sa publikom, proziva Ilketa, nešto mu dobacuje, što se tiče isto ishrane, ono, junk food, da. Jede Coca-Cola Zero, pizza, palačinka u 12 uveče. Pa, sigurno da nije ni blizu iskoristio svoj puni sportski potencijal, ali onda se opet vraćamo da je to, kako god ga mi nazvali, to je show biznis i tamo nisi plaćen za svoj sportski performans, nego za broj guzica koje staviš u stolice da to gledaju. I ovaj, Vaskela je to naravno kao inteligentan momak prepoznao i to, obzirom na taj svoj karakter i da to može prirodno da radi, iskoristio, ja mislim da je taj deo iskoristio u punom potencijalu. Da je mogao da bude predaniji sportu, to sigurno da jeste, o tome smo mi isto mnogo puta pričali. Kažem ti opet, ko sam ja da sudim, čovjek je izabrao ono, ti to čime se bavi. Znam i ja po sebi da ja moram da odradim konferenciju za štampu dan pred mojih borbi, to bi me masakrilo, a da ne pričam 15 dana pred ono, ja idem po planinama, meni moja plata ne zavisi ni po čemu od moje popularnosti u medijima, nego kao olimpijski sport ja dolazim, znao me neko ili ne znao niko, ja dolazim na dan takmičenja, da li sam prvi ili sam izgubio, mene zakon tako tretira i to onda meni olakšava dosta život u tom smislu i kažem ti, mogu da napravim paralelu kakva bi to bila agonija da ja moram tamo da se kezim i stežem bicepse na vagi kad se raspadnem posle skidanja kila ili da se napušavam po konferencijama. Ne bi mi to bilo strano svakako, ali ovaj, bi mi masakriralo moj sportski performans. Tako da, ne bio mu ja u koži, što se kaže. Kao profesionalni sportisti, koliko imate vremena ovako pored treninga, koliko imate vremena za porodicu, za neki društveni život? Stevo, izvoli. Pa mislim, ja sam ono pristalica toga da sve može se stigne, znaš. Mislim, kao ono, e sad naravno, znaš, ovo što sad Aca radi, ono kao priprema i to kada mora da ode odavde, na 2, 3, 4 nedelje, znaš, to je totalno neki drugi koncept, ali sad ako pričamo kao o treniranju, ne znam sad, kroz ragbi, to kada ti, naprimjer, kad igraš ragbi na profesionalnom nivou, ti si u suštini kao da si zaposlen, znači ti dođeš tamo u kamp, naprimjer, negde oko 7 ujutru, ti si do 3, pola 4 popodne završio sve, u smislu pričamo o radnim danima, onda imaš vikend, imaš jednu utakmicu, nekad može se desiti, imaš dve utakmice, sreda, subota, ali onda uvijek bude pauza, naprimjer, 10 dana, tako da ti u suštini živiš kao normalni ljudi, mislim, ono, znaš, kao odraziš na posao. E sad, ono što je bitno je da, naravno, nastaviš da živiš taj stil života i kada izađeš iz tog kampa, ne, da ideš da se opijaš i sve ostalo, znaš, ali sad to je sve stvar, ono, čoveka, imaš ljude, znaš, pogotovo ragbi, ragbi, ono, realno je dominantno, igraju Englezi, Velšani, Irci, znači, mislim, oni su kao nacije takvi da, ono, od vikendima se oduzimaju od života, razumiješ, ono, i oni su navikli, njima popije, ne znam, 4, 5, 6 piva u 4 popodne, njemu nije ništa, razumiješ, on trenira sve, on čak da popije ujutru, on bi bio dobar. Mora 4-5 da popije da se vrati. To mu je radna temperatura. Tako da, znaš, meni je, na primjer, to bilo predaleko, znaš, ja nisam mogao zamisliti, to je taj koncept, i kad sam otišao i sve, ja sam to gledao da živim, ono, kao apsolutno sportski
ono, da je sve što je do mene, čak sam i preterivao u treninzima i nečemu, što tada nisi svestan, u smislu, znaš, kao 21-22 godine, misliš da uvek više bolje, u stvari shvatiš da, brate, da nije tako, znaš, tako da... Eto, na primjer, ja gledam to, opet stvari ličnosti i toga, ja mogu da uklapam, u smislu, nije mi trpeo, znaš, privatan život, posao, ništa. Pa uklapa se sad, ja ti sad to samo prevedem na specifičnosti džuda, ali priča je manje više slična, da ne kažem ista. Mi imamo ta putovanja, ona nisu ekstremna, ne idem nikad na, ono, ja imam dva puta godišnje, dodajem na tri nedelje, eventualno van toga. Ja zapravo putujem iz dva razloga. Jedan je da bi bio fokusiraniji nego u Beogradu, da nemam saobraćaj, da nemam ovo ono i tako dalje, a drugi razlog je sparing partneri, znači ti u džudovu. Zavisiš od sparing partnera, ja se tamo treba da se tučem sa ne znam nijakakvim zverima i mi moramo da se šibamo između sebe po tim trening kampovima, ne znam, to ne znam da li za još neki sport specifično, da ti imaš otvoren trening kamp na taj datum koji stoji u kalendaru i mi ih imamo recimo 20 godišnje, evo sad mi meni prvi sledeći u martu u Nimburku, dođemo 800 ljudi. 800 ljudi iz manje više, ajde, cele Evrope svakako, ali često i van Evrope. To isto rade i na drugim kontinentima ako se skupljaju i u Aziji i tako dalje. U Južnoj Americi i sve to. Mi dođemo tu, se rokamo par dana i onda se 5 dana koliko možda izdržiš da se biješ dva puta dnevno, se vratiš kući par dana, ližeš rane i onda je to vreme za prijatelje, porodicu, malo i tako i sve to. I pritom ima i tih faza, pogotovo kad uđeš u malo poznije dane karijere u kojim sam ja, kad ti već znaš ono malo to o čemu se radi i kako stvari funkcionišu i ne spremaš se za svako takmičenje, nego pikiraš ona koja su ti ciljna, najjača i onda u nekim fazama kada si, ono što je specifično za džudo i za olimpijski sport, to je da uvek treniraš. Znači mi nemamo ono kao nemam zakazan meč pa ne treniram 3 mjeseca, 6 mjeseci, znači slomim nogu pa treniram za 5 dana, guram bench, radim ono što mogu. Jednostavno igra je efikasnost i opet se na to vraćam. Ali uspe to da se onako, jednostavno, imaš fazu kad treba strog fokus, ekstreman fokus, kada se znaju i moji ukućani da treba da sklanjaju sa puta, da ume tata malo da bude i nervozan, ali ima i relaksiranih perioda kad se to sve onako kompenzuje na neki pravi način. U krajnjem slučaju, imaš poslova, ti radiš od 9 do 6, pa uzmeš da ostaviš eto u vrtiću, uzmeš ga u 7, umoran i ti idete, legnete da spavate. Nisam siguran, iskreno ti kažem da oni više provedu tog pravog, kvalitetnog vremena nego mi sportisti sa svojim najmilijim. Da. Stevo, najčešće verovatno pitanje što dobijaš Survivor, kako je došlo do toga? Pa, pazi, ne znam, kao poluslučajno, oni su me zvali sa televizije Nove S, da me pitaju da li bi učestvovao u takvom konceptu, sve, ja sam pamtio one Survivore od ranije, ono što je bilo kod nas. I bio mi jedini tip neke emisije gde bi mogao da zamislim sebe, zato što je to meni apsolutno izlazak iz moje zone komfora. Znači, niti volim da spavam, vidite, po blatu, daskama, niti volim da budem gladan, niti sam često okružen ljudima koje, ono, ne biram ja sad kao da idem tako, nemam nešto neko široko društvo, ono, ja poznajem dosta ljudi, ali realno to je sve na nekoj površnoj bazi, onako, komunikacije. I onda kad su me pozvali, i ja sam otišao da vidim, oni su mi predstavili to kao malo možda drugačije u smislu od onoga kako je stvarno bilo, jer je ovo drugi koncept, u smislu druga je i firma koja radi i sve to. Ovo je turska produkcija, ona je bila američka, oni menjaju taj Survivor, ono generalno nije isti kao što je bio ono što sam ja gledao ranije, a ja sam očekivao da će da bude nešto slično, nešto nalik tome. I većina ljudi koji je išla je očekivala, nisu znali u suštini šta ih čeka. I onda sam otišao tamo, dogovorili smo se brzo, znaš, jer ja sam kao ono bio, to je to, znaš, mislim, očigledno trebalo tako da se desi, zašto da ne. Nisam imao percepciju, naprimjer, znaš, to je ono što ljudi gledaju i sad kad me pitaju kroz Survivor, znaš, kao, koliko ti je značilo ona, moj, meni kao značaj Survivora je taj što sam ja 80 dana bio odvojen tipa od svoje porodice, od svih životnih rituala koje sam ja kao kroz vreme izgradio. I to neko iskustvo koje čovjek shvati, znaš, koje dobije tamo kada ti, na primjer, 40. dan ne znaš šta se dešava. Ja sam, na primjer, kao klinac bio ono, kao mali sam nekog preuzeo odgovornost, kao u porodici, u smislu sam možda 13-14 godina, krenuo da radim i sve to, i onda imam odgovornost prema majici, prema ocu, prema bratu, prema devojci, znaš, ono kao nekako uvijek gledam da sam tu, znaš, kao prisutan, onda odlaziš negde 40 dana, ne znaš ništa, i onda shvataš tek u stvari šta se dešava u glavi. Te stvari ne možeš da izazoveš u ovako normalnom okruženju, znaš, na primjer, ja sam zaboravio 70% ljudi, kako se zove, kada pričam neke priče, sad ljude koje srećem, viđam ih ovako svakodnevno, s kojima nisam dobar, ali ih znam, naprimjer, da li ste retani ili kako god,
ne znam, 45. dan pričam, naprijed da je on sad tamo, pričam s nekim tamo i hoću da pomenem, na primjer, tebe i ne mogu setiti kako se zoveš. Ali ja kao znam da ono da te nacrtam, ali ne mogu setiti kako se zoveš. Jer kao, tako te očisti od tih nekih budalaština, jer kao, znaš, ti si danas... Prebrzo se živi, znaš, mnogo stvari se dešava, ne stigneš da se osvrneš, nemaš realno vremena kao da sad ti sedneš kao i analiziraš toliko nešto. Pogotovo sa 30 godina kada ono kao moraš najviše da grabiš, radiš, jurcaš i sve ostalo i onda mi je s te strane životne, onako mentalne, Survivor došao baš dobro. Sa druge strane, ono znaš, onda sam video i ceo koncept toga kako to funkcioniše, u kojoj zemlji mi živimo, da ništa se ne razlikuje, da li je to sad zadruge, elite, da li je ovo, ljudi koji to rade su jako slični, čast izuzecima koji su kvalitetni, ali mi živimo u zemlji gde je taj kao senzacionalizam primarna stvar. Znaš, kao on će da uzme, brate, tri, na primjer, medalje za redom na Grand Prix-u, ali ako, brate, ga slikaju sa nekom pevačicom, brate, bit će najčitaniji članak ikada, znaš. To je ovo što je, smo morali pomenuti. I što je najgore, tipa, to će možda moći, mislim, znaš, ja znam njega, pa nije takav čovjek, ali kao moment je što na taj način može da donese, da zaradi više love nego kroz ovakvu normalnu... To se radi po projektima. To što da, sada pominje, jednostavno po projektima i danas se to jako lako, nije to štampani mediji pa ti kao slutiš da se to čita, nego vidiš tačno klikova na ovo rezultat 70, 40.000 na ovaj. I onda taj tamo što piše vesti kaže, brate, ovo mi prolazi, od ovoga ću da živim, ajde, gnge, bange i to je to. I onda ne znaš šta je starije kokoške ili jaj, da bi ljudi postali takvi zbog medija ili mediji takvi zbog ljudi, ali juri sam svoj rep i onda dokle stigne. Da, koliko si kilograma izgubio? Hrana je sigurno bila najveći problem tamo. Pa, brate, sve je bilo problem. Ne, najveći problem su ti ljudi, brate. Kao i uvek, brate, ljudi su ono, sve je ostalo hrana. Znaš šta je, moment je što ja sam otišao tamo sa ono, ja sam imao u glavi da tipa neću jesti. Ono što ja nisam mogao da utičem fizički, to je to da ti se pada u nesvest non stop, razumeš da ono, pogotovo prve dve, tri nedelje, one baš ideju da te onako iscede, u smislu da bi to na televiziji izgledalo kao vidi ga koliko je smršao. Ja sam najviše smršao, vjerojatno u prve dve, tri nedelje. Posle sam jeo onih kokosa, ja mislim da sam unosio 3D kalorije kroz kokos, mislim, ali... na početku, u smislu, baš se vidi razlika i telo, brate, ja 20 godina jedem 4 kalorije dnevno, znaš, mislim, to kao zdravih, ono, ja, znaš, realno jedem zdravo, 99% obroka je meni, mislim, zdravo, ono, kao čista hrana neka. I onda sam otišao tamo na bananu i Gatorade u toku dana, neka ti ne donesu ni bananu, znaš, čekamo neki brod da ti stigne i ovaj kao ne stigne, kao zaboravili su, znaš, ja ono, stojim, brate, moguće te, znaš, ono, jedino, samo bananu hoću, brate, znaš, i ono kao nema, ali, znaš, kao, ja sam se mentalno spremio da kao neću jesti, ali ono na što mentalno ne može da se spremi, što je na te kao ljudske manipulacije, na moment produkcije i to, znaš, ima onaj film Trumanov show, znaš, jako je sličan kada odeš tako neke vrste reality, nešto radi reality, baš bukvalno drugačije možda i posmatraš taj film kasnije, koliko je u stvari to, znaš, koliko je lako da te ljudi stave u mehur, ovo je ekstremna situacija, ali to se nekim ljudima dešava i ovde, u realnom životu. Da živi u nekom mehuru, nesvesni onoga šta se dešava oko njih. E, meni je to bilo kao... Imam ja pitanje. Si bio blizu nekog incidenta? Sad, mislim, aj ti ja sam, si malo... Ja sam to iskreno očekivao da će Steva da... Ne, malo Steva, ja, opet mi se znamo, on je mirniji senzibilitet, ovako je karakter, ali opet tamo, rasuđivanje, nema hrane, nema ovo, nema ono, a svakakvih ljudi, pa... Pa nisam bio blizu... Sam bio nekom, makar blizu. Se nešto zakuva. Pa žene, brete, baš mislim, ono, kao, uvek su ti žene, brete, kritične. Mislim da ja nekako ne odajem utisak čoveka s kojim treba praviti incident, znaš, ono, kao, znaš, mislim, ono, pa ne, nego, znaš, ja stvarno trudim se, brate, normalan sam, znaš, nisam taj tip sad da ću da, ono, gledam da razumem ljude i to. Specifična ekipa meni bila tamo, znaš. Pomaže što ima 130 kila. Da. specifična ekipa, onako polukorektna, stvarno, znaš, mislim, ono, nekako po meni možda klinačka, dosta nezrelija od mene, ali kao dobri momci, devojke tu i onda nije bilo puno toga. Više to sole ovi sa strane produkcije, znaš, ono kao da ja sad kao dođem i sad kaže Macije, znaš šta mi rekao, ne znam, Ilke za tebe, da si ovo, na, i ono kao, da. I sad, a pritom on ne zna da ja to radim njemu i ovo da. I ono. Bacaju bombe samo. Da, i onda su ti tu u takvim, realno, znači, evo sad on je pomenuo Miljanu Kulić, mislim, ali kao, tebi su takve nestabilne ličnosti, ono, polu mentalske, sa možda nekim traumama iz prošlosti, idealne, jer ti
znaš sad, mene da poremetiš, u smislu da mi dođeš i kažeš, e, rekao je Aca za tebe, ja bi došao i pitao ga, brate, znaš, jesi stvarno rekao to? I on kao, ne, nisam, i to je to, mi smo rešili. A ovamo, on kad krene da se igra s tvojim, pa kao, ako, brate, bi sad se posvađao s njim, pa kao, možda ćeš da budeš, vidiš kao napolju, ljudi gledaju to, ova se zakačila za tebe, i onda, znaš, ono, i ti se istripuješ, kao sad misliš da si, kao, sad ću ja to, kao, znaš, sad ću ja to da odradim, i onda, znaš, to izgleda onako polusmešno, ali kad si deo toga, nije smešno, znaš, je onda, ono, brate, osjećaš se kao mental, brate, kao da te, znaš, ono, neko jebe u mozak, a tamo si već, ono, 57. dan, gladan, znaš, sve, i kad, jer ja sam kasno video to, mislim, znao sam da se te stvari neko dešavaju, ali u toj meri sve, znaš, ono, i onda kad sam video tada, bio sam uz ono, jebem ti Survivor i sve ovo, ono, ali kao sad s ove tačke, super životno iskustvo, ali ono, finalni dodir sa Srbijom i konceptom funkcionisanja. Da, ono, kao situacija, dobit ćeš kao neku hranu, banane ćeš dobiti, ali pre toga moraš da isprozivaš nekog. Pa, nije potrebno ni banana, brate. Mislim da danas ljudi za popularnost lažno na društvenim mrežama, brate, uradit će šta hoćeš. Ne trebaju banane, ne treba ništa, brate. Samo mu reci, ej, imaš, brate, voliko pratilaca ćeš dobiti i to je to. I to je bilo like. I tada, da. I to je i tada bilo, razumeš. I meni ljudi pitaju, znaš, ja vidim tačno, znaš, kada dođu, kad pričaju sa mnom o tome, znaš, ti sad pričaš, brate, o Survivoru, preživljavanju, nečem, i ti mi pitaš, brate, kako se to odrazilo meni na društvenim. Pa kako te, znaš, da, kao, šta, pisalo mi je, brate, više riba, mislim, na, otkud znam, nikako, brate, znaš, to ti je sve nekako kratkoročno, razumeš, nisam realno tako uopšte doživljavao to, znaš, mislim, stvarno, mene to ne interesuje, ono, kao, opet, kažem ti, drugačije, imao sam 30 godina, razumeš, da sam otišao s 18, verovatno bi totalno drugačije razmišljao i gledao i sve, da sam ova generacija današnja, to 2000-te rođeno, ovo, ono, verovatno bi gledao drugačije, ali meni, ja nekako, meni je to sve poludegenerisano, znaš, meni je to uvijek ono kao virtuelni svet, sve super, brate, zna se šta se, čemu to služi, ali baš da se toliko ložim, znaš, mislim, ono, ali... Ja si mogu, na primjer, da ti ono nešto, ono, nagovore te nešto da odradiš, da kažeš, da odbiješ to, da, kao, neću to da... Pa, mogo sam, zato mi nema, brate, u 95% Survivora, zato me nema u pričama, jer to ti je sve... Zato mu su banane stizale. Da, da, zato što je to, brate, sad, znaš, mislim, kao... Mnogo toga je iscenirano, znaš, mnogo je to kao ono, e, ko bih hteo da priča o Aci sad loše, znaš, i ono kao, na, onda navođenje na pitanja, navođenje na gomilu stvari, gde ti ne znaš, znaš, ono kao nesvesno, u smislu, kao sad dolazi on sa kamerom, mislim, ne on s kamerom, nego on i ja smo na ostrvu i dolaze ljudi i sad kao, kako, znaš, ne znam, pita Acu, kažu njemu da me pita nešto vezano za neku igru, nešto, a znaš, mene ono boli ona stvar za igru. Mislim, znaš, kao, totalno mi je sve to, ali kao, aj sad kao pričamo, on, znaš, gotivim ga, u smislu, što mu ne bi odgovorio, i onda oni to napakuju negde tamo, znaš, i ono, sve to... Zanimljiva je priča, brate, znaš, kao, zanimljivo je biti deo toga i videti u stvari kako sve to funkcioniše i sklapa se. Meni je to, recimo, bilo providno. Ja, do duše, imam, sklon sam tome da uvek razmislim, znaš, kad vidiš nekog kako je pukao selfie, ispao onako sve strava, ugao, ja zamišljam kako gledam to iz trećeg lica i kako to izgleda dok on to radi. I onda isto to i ovo, kao spontana konverzacija, sakrili se tamo u žbun i oni pričaju, a je, to mi četiri čoveka, oni kao da, spontana da. Konverzacija, oni stoje i huškaju, kao sad mu reci, sad mu to, tako da. Ne mogu baš da provuku to kod svih. Da. Nije, pa da, znaš šta je, to je to ono. Ja kad izađeš i kad pričaš sa ljudima, tačno vidiš u stvari ljudi koji razmišljaju neki tvoj sličan način, nevezano o meni šta misliš nego uopšte. Prosto da, na jedan način slika, da doživljavaš, a neki drugi ljudi na drugi način doživljavaju i to je to. Znaš. A brate, mi imamo to i sa glumcima, napuši čovjek glumca zbog uloge, brate, što mu nije rekao to i to. O, ja kamoli zbog Survivor. A mi smo nešto prepisali, znaš ono kad smo pisali narod, ono, Kasandra da oslobode nešto iz zatvora, znaš ono, mislim, znaš, sve je to kao smešno, to u stvari realno, brate, mi živimo među tim ljudima, da, ono, tako da. Zanima me više informacije o Muscle Mind aplikaciji, kad si to pokrenuo, kako si došao na tu ideju? Pa, znaš kako, to je, pa tad negde pre Survivora sam ja kao ušao u celu tu priču, onako jer sam video da kao u kom smeru ide vežbanje, gledao sam kako možemo da pružimo kao ljudima koji nemaju iskustva u teretani, ali kvalitetan proizvod, nešto što do sada nije bilo na našem tržištu i generalno u rangu nekih svetskih aplikacija. Onda smo to dugo razvijali. Izvini, Kasandra mi u glavi, dajte mi da opuste Kasandra. Majko moj, gde se toga seti? Izvini. Ma, lagano.
I onda smo to, znaš, radili smo na toj pleci nekih godinu i po dana i onda smo u decembru pustili. Sad, ovo godinu. Sjeti kao ono prekine. Tajno, smiri se, Krepijanu, šta ti je? Beži tamo, molim te. Nastavi. Brate, završit ćemo kao oni. A ovo ne sečemo ništa, brate, nema prekida. A ne sečemo, da, boli me baš u... Kasandra, Kasandra, šta te. I, brate, krenuli smo u decembru, u smislu, pustili smo samo aplikaciju, evo sad je u toku taj sad prvi challenge, ono, mislim da, ne da mislim, siguran sam da niko u Srbiji ne napravio takav koncept challenge-a, samo što, jebi ga, znaš, šta da radiš. Moment je, to je okej, okay, krenulo, sad radi aplikacija regularno na mesečnom nivou, gledam da, na primjer, sad smo radili baš sa Đakićima i Dućom, ovim, smo snimili neki kao promo materijal, onako, gledam da to predstavi na pravi način, u smislu da pravi ljudi reprezentuju to, da nekako ne idemo, jer to je, evo sad ovo što smo pričali malo pre, znaš, mislim, ja realno znam put kako je to najbolje probiti, u smislu da kao ljudi vide da bude viralno, jer znam koji ljudi će da doprinesu tome da to bude viralno, samo što nekako ne bih želeo nešto na čemu sam toliko radio i u čemu je tipa uključen ono kao moj mozak, ono kako sam ja video trening, mi smo to ručno ono, pisali algoritam i sve, pa posle kucali kao kod. Nisam ga ja kucali s programerija, ali kao bio sam prisutan konstantno u tom procesu da gledam da nekako obesmislim sa takvim nekim glavama da dođu, znaš, ono kao da zbog toga, kao da, to je ta. Ne, ono, ovako, ja sam okej, lagan s tim, krenuo sam YouTube kanal i onda gledam da to nekako ide nekim svojim prirodnim tokom, ne želim kao to da bude ludilo neko odmah, ovo ono, ne, snašao bi se da bude, ali kao na neki način na koji sam ja zamislio. Tako da, eto, sad to ono, idemo, guramo, to mi je primarna stvar sada. Da li si zadovoljan do sada? Zadovoljan sam i kao, zadovoljan sam samom aplikacijom, ali naš kao i svaki posao, kada uđeš imaš neka drugačija očekivanja od ljudi, onoga kako si ti zamislio i onda te kad poslovno se dešavaju stvari, vidiš u stvari, na primjer, koliko neki ljudi imaju ili nemaju uticaja, kako je naše fitness tržište, koliko ljudi uopšte znaju šta znači trening, kako trening treba da izgleda, razumeš koliko je u stvari dezinformacija sa svih strana, znaš, koliko nisu upućeni u ono što je dobro za njih, znaš. I onda je kao, vidim da je kao moment te edukacije jako potreban kada pričamo o rekreativcima, ljudima koji treniraju tako, eto, čisto zbog nekog zdravlja, fizičkog izgleda, da oni baš imaju neke pogrešne ono smernice, jer je mnogo mistifikacije, mnogo demonizovanja različitih stvari, razumeš, da bi se ljudi izdvojili, znaš, sad ću ja da kao napred. To su kod Aca kad bi pričao, ja radim nešto što ne radi neko drugi. Ne, brate, znaš, samo je to uklopljeno tako da je to idealno za njega. Znaš, nije on izmislio judo, brate, znaš, sad kao ono došlo, ali zašto je tu gde jeste? Zato što toliko posvećujem, brate, toliko radi. Toliko radi na tom, ima ljude koji su kvalitetni, koji uključuju u svoj tim, znaš, i to je, to pravi razliku, ali nisu oni izmislili neku toplu vodu, samo su dobro posložili kockice. A ovde ti je, znaš, sad ono kao, ovo, Aca radi nabače, svi ćemo da radimo nabače, sad ću ja budem kao ono, znaš, pa nećeš biti, znaš, mislim, koliko je to u stvari još. I onda, samo je to, mislim, da je stvar edukacije, potrebno je vreme da ljudi shvate koliko je to u stvari ozbiljna stvar, znaš, i o čemu se tu radi, ali polako, znaš, meni je okej. Okay. Da. Šta mislite u tom momentu, kao što su danas svi ono, fitness treneri, ono, odradi pet treninga judo, odmah je judo trener, ono. Sve ne uči me za jezik. Neću biti ovaj, društveno korektan, ali to ti ono, setio se da ima sport sa 27 godina i sa 28, već svima priča kako to treba i ovaj, ima to jedan od, da ga pominjemo ili ne pominjemo, nisam nešto upućen u lik i delo, onaj Nik sa Zizu ili kako se već, ali jedno je imao genijalno. Matori, viš ti kako ti izgledaš, viš ti kako ja izgledam i šta je pravilno. Tako da, to ti je ono mat, ali nije to samo za sport, nažalost, to ti je i za... Najgrđe mi je, aj za sport, mislim, to je jezivo, ono, ali kao, ajde, kao, učite neko sport u neku nišu. Kad te uče o životu, koja je tvoja kompetencija da ti meni budeš life coach? Znaš, kao, ti šta si završio, znaš, ono, kao, šta je, prošao je dve stvari, dva saplitanja kroz život i pročito dve knjige i malo gledao Pinterest, reciklira citate i teraj. I ajde, i pročito dve knjige, verovatno ih je jednu napisao na te dve, tako da, karikature opšte. Da. Ja želim za kraj da mi kažete neku poruku za mlade ljude koji kreću da se bave bilo kojim sportom, dalje to i teretana isto, ili boks, kickboks, judo. Šta je pravi savjet da se uspe u sportu?
Pa je vatac kao stariji, bre. Ajde, ja ću, ja zapravo se ne bih fokusirao nužno da uspe u sportu, to je Steva malo pre ispričao, bukvalno, eto, na što se oni fokusiraju kroz taj svoj rad, kroz tu aplikaciju, ali ovaj, o tome ćemo pričati. Nismo mi razrađivali privatno ovako tu tematiku, sviđa mi se sve što sam čuo. Nema tu neke mudrosti, to nije iPhone 15, to je Nokia 3310, dve funkcije i cepa jako i ne osvrći se i znači dobar tim, dobra baza, vera u to što radiš i da radiš mnogo jako i mnogo dugo. Ali bi ja onako, sad u posljednje vreme sam to stvarno nekako pominjao i to sebi definisao u glavi, ali to sam stvarno uveren da je tako, znači ono što ti je bila vozačka dozvola pre 40 godina, a engleski jezik pre 25, poznavanje Microsoft Office-a pre 15, to ti je danas borilački sport. Znači ono što te ističe među jednakima je, ono se sad podrazumeva, kao i svašta nešto ostalo, a mislim što kad između dvoje ljudi koji su obojica završili fakultet i isto znaju onaj koji je bio u sportu, a još ja bi otišao korak dalje u tvrdom tom nekom sportu, ajde, kontaktan sport je ragbi, rukomet, ja isto mnogo, to je sport ono, često je pogubniji nego mnogi borilački sportovi, ali taj koji je naučio da mu je normalno da ga neko uštine, da je crko, da se vrši neki pritisak na njega, da treba da razmišlja dok je na velikom pulsu, da treba da reaguje i tako dalje. U rekreativnom smislu, mislim da će ti ljudi uvek biti u prednosti u odnosu na savršeni substitut sebe koji nije to sve prošao. Ne možeš se uvek porediti čovjek, ne možeš ti se porediš sa nekim drugim, možda on ima nekih predispozicija koje ti nemaš, ali ti uz borenje i ti bez borenja uvek ćeš biti bolji sa borenjem. To je moje lično mišljenje i trudim se da tu poruku nekako i prenesem. Dalje. Posložio bih se sve što je rekao Aca. Znaš, s druge strane, neka stvar koja meni uvek, kada pričam o sportu, koja možda ne mora da bude uvek prisutna, ali je ono što je meni bio neki aksiom kad sam bio klinac, to je da je meni sport uvek bio čista stvar. Znaš, i nekako uvek sam bežao ka tome, zato sam i zavoleo ragbi, znaš, možda zato baš što nije imalo para, nego se igralo iz ljubavi, srcem, znaš, i onda kao najlepše stvari su mi se nekako dešavale tu, karakterno sam se izgradio, jako kvalitetne ljude sam upoznao i sada kao, znaš, da li je vredno, kad me pitaju kao svih tih povreda, znaš, svega onoga što se dešavalo, smatram da je vredno jer mislim da sam mentalno na mnogo višem nivou samo zbog svega toga što sam prošao, znaš. Ali, opet kažem, mislim da je sport neverovatna stvar za čoveka da nekako lakše dođe do neke moralne vertikale, ono da kao kažemo je kao super, znaš, ono kao sve je to okej, ali jer ti kada se suočiš sa pobedima i sa porazima, znaš, ja nisam znao da se nosim sa porazima kad sam bio klinac, ali onda kao, znaš, kada kroz sport shvatiš da kao, da, okej, znaš, moraš da pružiš ruku sve, onda kad to preneseš na život, onda nekako drugačije gledaš stvari i mislim da je, čak profesionalni sport je totalno neki ekstrem, ali kao taj moment rekreativnog sporta za decu, da je jako dobar i da će im mnogo značiti za život u budućnosti i za to da može postati onako i kvalitetni ljudi. Ništa, želim se zahvalim što smo odradili, Stevo, hvala ti. Aca, hvala puno. Hazbi. Mislim, ovo je bio lijep završetak i šta da kažem ljudima da Muscle Mind aplikaciju da iskoriste. Koja je cena? 35 eura, ali prava mi promo sitnica. Kodove. Nemoj, da, ne moramo. Da. Nećemo ono. Pa mislim, pro form. Ne. Ljudi, to je bio podcast broj 5. Zapratite MMA Respekt i šta da vam kažem, vidimo se uskoro sa novim gostima. Pozdrav za sve.